Dani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, Miloše, a ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. Jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast, a evo mog remek dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć Brennera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepo. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu, jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjam. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa.
žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta! Koliko pene! O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne višle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklagijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mlijeko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow,
ovo izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto. Je li to menta? Uj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. Da, hvala svima. To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem, otvaram. Nešto neće, zašto? Hej, šta je bilo? O, čekajte, pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Ha, sviđa mi se, to je super. Da vidimo šta je unutra. O, čekajte, pa tamo je žele. Ha, sipat ću ga u usta. O, da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Šta je bilo, Britney? Je li ukusno? O, kakvi zubi imaš. Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. O, tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. O, stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je med Danny žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Jo, ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi je ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danny-a i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Jo, ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali, nema veze. Danny, sad je tvore. Hajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašiku med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno želeja. Danny, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. Zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Danny, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem. Jao. Pošto Danny-a nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. O, da, nisam znao da je to tako ukusno.
Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Danny. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo iseći dno. Tako je. Hej, a gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? A gdje je čips? Kakva je to magija? O ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Danny, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to. Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. O, Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. A, da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. A vama neću dati. Ha, jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Danny smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. A, presrećan sam. Danny, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gdje je čips? A, o ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Ha, hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. A, padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. A sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Ha, probat ću. O, ukusno. Britney, a šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. O, čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Ja imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. O, to je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? O, zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. O, super. Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. O, čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde. Wow, kako se moćno razbio. Ha, na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. O, hvala. Kako lepo miriše. Da vidimo šta je tamo. O, to je pizza. To. Uzimajte kartice. A ja nemam ništa, kakva šteta. A ja ću da jedem pizzu, to. A ja ću da ližem. Cool. Hajde da se zamenimo. A za pare? Dobro, pristajem. Danny. O, izgleda
izgleda da ne smemo da radimo tako. Da, vrati pare. Ups, nestale su, izvini. Dobro, dok se vi svađate, ja ću liznuti picu. Jedva čekam. Kako ukusno. Da, njam, njam, njam. Čekajte, gde su nestale kobasice? Našla sam jednu. Mike, sad je tvoj red, izvoli. Znaš, nisam gladan. Wednesday, hoćeš? Više neću. Kako odvratno. Neću da jedem to, fuj, fuj, fuj. Odvratno. Wednesday, evo tvojih para, našao sam. Ojoj, šta je ovo? Nit, hoćeš? Da, vrlo rado, daj mi to. Ukusno. Da, vidimo. Ne, to je bodljikavi kaktus. Ne želim da ga ližem. To! Ne, moram da ga jedem. Wednesday, počni. Dobro. Ajoj, kako boli. Imam ideju. Drugari, pogledajte šta je tamo. Vreme za prank sa lažnim jezikom. Učinilo mi se. Dakle, sad ću polizati kaktus. Mamice, kako to radiš? Jesi dobro? Da, samo moram izvaditi sve iglice. Ne mogu da gledam to. Jadna ona, kako to radi? Poverovali su. Ko je sledeći? Ne izgleda da sam ja na redu. Znate, dobila sam ideju. Mogu iščupati sve bodlje uz pomoć pincete. Da, to je genijalna ideja. Super! Ne, rastu mi dlake u nosu, a moram i njih iščupati. Kako boli. Uj, ti više nisi moj crush. Oh, man! Odvratno. Ups, ispalo ružno, ali dobro. Zato sada mogu mirno da zagrizem svoj kaktus. Ne, on je odvratan, fuj. Izvinjavam se. A šta to tako smrdi? To nije od mene. Da vidimo. Ne, to je smrdljiva sirova riba, fuj. Nemam sreće. Neću da jedem, nema šanse. Ja ne radim ništa. Odmaram. Dakle, moram polizati ribu, da? Ma to nije ništa. Gotovo. Rekao sam da neću to da jedem. To nije u redu, moraš. Što si takva? Ups, ispustio sam. I jedi to. Dobro, nemojte da se derete. Ne, sad je još i prljavaju u nečijoj kosi, fuj. Sad ću povratiti, uopšte ne želim da je grizem. Povraća mi se, fuj. Uradio sam to, dajte meni kantu. Wednesday, hajde sa nama, otvaramo. Wow, dobili smo slatku krofnu, cool. A sad ću da promešam kartice, izvolite. Ja jedem. Ja nemam ništa tužno. Da, ja ću da ližam krofnu. Dođi kod mene, moja mala. Ideja. Kako vam se sviđa moja nova šminka, jeli? To je preukusno. Sad ću sve da poližam. Predobro. Pravi užitak. Cool. Hej, ti, lakše malo. Dobro, izvoli. Ne, ova krof ne sva u pljuvački anid. Treba da je obrišem. Odvratno. Baš ti hvala. Izvini, nisam htjela. Znate, ova krofna nije loša. Hoćeš, Mike? Baš ti hvala. Sad ću umotati i staviti u svoj kontejner. Poješ ću kasnije kad budem gladan. Dakle, evo mog kontejnera. Baš je sladak, jel da? Mama mi ga je poklonila.
Eto, možemo nastaviti. Ajoj, on nije normalan. Što je tamo, što je tamo? Wow, kako lepo lizalica. Skloni ruke, prvo kartice. Ja ću da ližem, odlično. Ja ću da grizem, cool. Ja nemam ništa, šteta. Ja počinjem. Kako je teška, ne mogu da je podignem. Ne mogu. Dobro, možda će magija pomoći. Ne, ni to ne pomaže. Kako smiješno. Kako sam mogla da zaboravim na moj napitak supermoći? Da, sada mogu sve. Osjećam nalet snage. Sad sam mnogo jaka. Pogledajte mi mišiće. Mamice, plašim se. Tako i treba. O, da. Lizalica je prelepa. Hej, stani! Ostavi meni! Da, baš ukusno. Zadovoljan sam. Cool. Da vidimo šta smo dobili. To je kola. Uzmite kartice. Ja nemam ništa. Ja ću da jedem. Ja ću da ližem, super. Dakle, ja sam prva. Daj mi to. Sad ću otvoriti i probati. A zašto kola ne curi? Sve je jasno. To je žele. Gledajte. Neverovatno. To je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Stani, ostavi meni. Hej, dosta. Sad je moj red. Ajoj, zamalo nisam ostao bez hrane. Enid, bila si u pravu. To je zaista ukusno. Da. Enid, ne smetaj mi. Daj meni. Ne, hoću da pojedem do kraja. Eto, nema više. Kakva šteta. Ostalo je još malo na dnu. Šta se desilo? Moj jezik. Zaglavio mi se, šta da radim? Drugari, hoćete mi pomoći? Hajde, Wednesday, vuci! Ups. Sve je u redu. A što me tako gledate? Tvoj jezik, on je... Mamice! Treba ga uviti. Gotovo, tako bolje. Mogu li ja da dignem poklopac? Ne, ja ću. O ne, to je buba švaba, zatvaraj brzo, hajde. Ja nemam ništa, šteta. Da ližam buba švabu, jeste li poludeli? Samo mi nemojte reći da... Drži se, sve u redu. Hajde, Mike, ti počinješ. O ne, kako je strašna i odvratna. Čak je i držati strašno. Fuj. Ne mogu više. Enid, hajde. Gde je nestala buba švaba? O ne, ne pomeraj se, buba švaba ti na glavi. Spasite me! Da li je već sišla? Recite mi da je otišla. Ne boj se, mala. Neću im dozvoliti da te pojedu. Hajde, beži odavde. Jao, kako velika čokoladna piletina. Divna je. Jedva čekam da je probam. Pa dobro, ni moja piletina nije loša. Miris je super. O da, to je mnogo ukusno. Topi se ustima. O, kora je tako hrskava. Ekstra. Jako mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Eto, odlična piletina. To je bilo ekstra. A još i jako ljuto. Nije mi dobro. O ne. Kakav užas. Moja piletina istopila se.
Kako tužno. Zašto si to uradila? Nisam namerno. Znate šta ću da uradim? Sipat ću čokoladu u lepu čašu. Napunit ću do krajeva. I dodati marshmallow. O da, sad imam lep čokoladni koktel. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. Da, znala sam. To je prelepo. Wow, nudle! Odlično! Od mene su čokoladne. Jedva čekam da probam. A šta je kod tebe? A kod mene su obične, ukusne nudle. Priznaj da sam ja imala mnogo više sreće. Pa dobro, šta sad? Uzet ću viljušku i namotat ću nudle na nju. Wow, tako su ukusne. U stvari, šta će mi viljuška kad imam ruke? Da, tako je zgodnije. Wow, to su divne čokoladne nudle. Nisam jela ništa bolje od ovog. Fuj, odvratno. Samo mi zavidiš. Super, ja sam završila. Pa dobro, onda sad ja. Nudle su tako vruće. Ješću polako da se ne opečem. Ukusno, ali jako vruće. Da, sviđa mi se, ali treba ih malo ohladiti. Hajde. Umorila sam se da duvam. Da, može da se jede. Super, ali neću moći svaki put da duvam ovako. Treba nešto smisliti. Imam ideju. Da, koristit ću ovaj mali ventilator. Jao, sve odletelo. Nema veze, uzet ću još. Pa šta je to? I još? Jao, ipak je to bila loša ideja. Oho! Izvini, nisam mislila da će tako ispasti. Kakvo je to jaje? Ne razumem. Gledaj, puca. Neverovatno. I izašlo je pile. Kako slatko. Izgleda da mu su se dopale nudle. Kako slatko. Opa, ja imam čokoladnu tašnu. Čokolada je jako ukusna. A šta je kod tebe? Ja imam pravu tašnu. Pitam se šta je unutra. Treba je otvoriti. Ali prvo ću ja probati svoju tašnu. Unutra ima nešto. Sad ćemo da vidimo. Čokolada je super. Baš mi se sviđa. Opa, a unutra su rumenilo, puder, šljokice, četkice, karmin i senke. I sva ta šminka je napravljena od čokolade, zamisli. Karmin je baš ukusan. A kakve su četkice rumenilo? Sad ću da probam. To je ekstra. Oduševljena sam. Moja tašna je stvarno divna. Nastavit ću da jedem svoju šminku. Da, planiram da pojedem sve to. Jo, to zaista izgleda super. Hoćeš dati meni malo, molim te? Naravno da ne. Jedi svoju tašnu. Pa nema veze. Dobro, pogledat ću šta je kod mene. I ja imam šminku unutra. Samo što je moja šminka prava. Wow, tako je lepa. Sad ću se našminkati. I još malo. Sad usne. Rumenilo. I eto. Pogledajte kakva sam lepotica. Izgledam prelepo. Oho, tako si lepa. A da li možeš i mene da našminkaš, molim te? Naravno. Sad čekaj malo. Prvo sjaj.
Da, malo ovdje. Bit ćeš mnogo lepa, ne brini. Eto, sad si prava princeza. Jel jesam? Sad ću se pogledati. Šta? Šta si uradila sa mnom? Zašto? Sad ću te prebiti. Stani! Stići ću te. Šta je to, luk? Samo luk? To nije dobro. Šta je kod mene? Isto luk, ali neobičan. Hajde da vidimo ko će biti prvi. O ne, izgubila sam. Hajde, prijetno. Jao, neću to da jedem. Fuj, luk je odvratan i mnogo gorak. Užas, to je još gore nego što sam mislila. Plače mi se od njega. Fuj, još i tako smrdi. Povratit ću. Gotovo, pojela sam to. O ne, loše mi je. Izvini. Oj, kakav miris. Nepodnošljiv je. Izvini, nisam htjela. Hej, kako si, Miley? Šta da radim? Smislila sam. Moram postati doktor na kratko. Spremna sam. Još jednom. Hajde. Kako si? Sve u redu. A moj luk je ukusan. Ispada da je od čokolade sa bombonama unutra. O da, to je divno. A šta je? Daj meni malo, ipak sam te spasila. Dobro, izvoli. Hvala puno. Wow, to je zaista ukusno. Dobrodošli. Pa, je li sve u redu? Da, možete ući u avion, ali slatkiše morate ostaviti. A ja nemam slatkiši. A šta ako vas proverim? Ovo je naš najnoviji skener. Nešto krijete od mene. Da, tako sam i znao. O ne, moje bombone. Kako se usuđujete? Ko je to, klovn? Pa, zdravo. Šta je to? To boli. Zezam se. Kako ti se sviđa moja igračka? Pa da, smiješno. A šta sad radiš? Jesi li to našao iza mog uha? To ide u kutiju. A šta je ovdje? Slatki cvet. Joj, odakle je voda tamo? Treba da se osvežiš. Prođi već. Hvala puno. Zdravo, stjordesa. Kako je smešan. Gdje je moje mjesto? Evo ga. Zašto si tako tužna? Nasmej se, ja sam klovn. Sad ću te razveseliti. Što se ne smeš? Pa dobro, vreme je za ručak. Moj omiljeni Snickers. O ne, šta mu se dogodilo? Jao, sakriti čokoladu u cipelama je bila loša ideja. Oho, je li to pilot? Kako je zgodan? Jeste. I dao mi je odličnu ideju. Mogu se presvući u pilota? Jel mi lepo stoji uniforma? To je to. Nadam se da niko ništa neće provaliti. Hej, hoćeš me pustiti? Da, naravno, srećno. Ćao, lepotice. Ja sam pilot. Da li je avion spreman? Odlično. Dakle, šta imam ovdje? Odlično mjesto. A gdje je moja kola? Evo je. Odlično, taman sam žedna. Jao, ko je to? Zdravo. Moj novi kolega. Drago mi je. Hoćete kolu? Može, hvala. Jao, sad će sve popiti. Jao, izvini. Ko je to? Da, već polećimo. Jesi spreman, druže? Spremi se za let. Dakle, sve sam uključio. Kako si ti? Jao, kako je to strašno. Mislim, jao, kako je to strašno. Opusti se i samo uživaj. Jao, moj stomak. Idem ja. Što? Ojoj. Dobro. Jednom sam igrala igricu gdje sam upravljala avionom. To nije bilo teško. O ne. Crvena slova.
To nije dobro. Šta da radim? Dragi putnici, ne paničite. Ušli smo u zonu turbulencije. Šta se ovdje dešava? Moram odmah sve popraviti. Dobro je. Da, sve je u redu. Znaš šta? Deluješ mi jako sumnjivo, kolega. Aha, znao sam, to su lažni brkovi. Jesi li žensko? Nikol? Šta je? Ko je to? Moraš odmah napustiti avion. Hajde, kreni. Ćao, čao, kolega. U pomoć! Ne znam da koristim padobran. Vaši dokumenti, molim vas. A šta je to, Kit Kat? Morate ga ostaviti. Hajde, prođite. Jao, kako su mi dosadili. Ćao, čao. Lizalicu ću staviti ovdje, a vama ću dati dokumente. Cool. Sve u redu, možete proći. Hvala puno. A šta ti je to u kosi? To ne liči na štale. Aha, bombone. Jesi htjela da me prevariš? Ja? Da vas prevarim? Nikad nikoga ne varam. Joj, kako je slatka. Obožavam decu. Dobro, uzmi i prođi. Joj, ko je to? Pustite me, molim vas. Jao, ne, druže. Izgledaš žalosno, ne slatko. Ostavi čokoladu i prođi. Sve najlepše. Zdravo, zdravo. Konačno sam sela. Nema nikoga od radnika, dobro je. Odlično, mogu pojesti nešto. Moji omiljeni slatkiši. Kako bih letela bez vas? A sad ću pojesti M&M's i slatki prsten. Obožavam. Unuče, zakopčaj to. Hej, stari, gde ćeš preko reda? Ko je ovdje stari, babetina? Ovo ti je da učutiš. Jao, koliko para? Moći ću da kupim jahtu. Ja to zovem dobročiniteljstvo i tebi ću dati malo. To je moja godišnja plata. Gospodine bogataš, možete proći. Šta je to? O ne, to je čokolada. Starac nas je prevario. Zdravo, sunce. Uzmi novčić za svoju lepotu. Kupi sebi nešto ukusno. Odlično. U avionu sam. Skuvao sam se u ovoj bradi. Konačno mogu pojesti svoje zlato. O da, prelepo. Uzmi ti. Prevarantu, izlazi odavde odmah. Vaše karte su u redu. Imate li slatkiši? Ne, onda prođite. Dobar dan, odmah vas pitam za slatkiše. Kakve slatkiše? Ne, nemam ništa. Kakva dobra kamera. Hoćeš da me slikaš? Molim te. Samo jednom. Pa dobro. Hajde još jedno. Promenit ću pozu. I još jednom. Tako je. Hvala puno, daj da vidim. Ne, to je moja kamera, neću ti pokazati. Hej, pusti me. Kamera znači. Htjela si da me prevariš. Strašno. O ne, moj slatkiši. Moja čokoladna kamera. Poješću vas. Neću vas ostaviti ovdje. Marš odavde. Stanite, jel vidite znak? Slatkiši i pizza su zabranjeni u avionu. Dajte mi svoju kolu. Ne, vratit ću se uskoro. Treba nešto smisliti. Kako da unesem kolu? Tačno. Sipat ću kolu u baloni i dobit ću lepe grudi. Odlično. Stavit ću šešir i staviti nekoliko ukrasa od slatkiša. To je to, spremna sam. O Bože, kakva je to boginja. Koga si nazvao boginjom? Pa da, nije loša. Ojoj, gospođice, imate tako lepe oči. O, hvala. Mogu li da prođem? Da, naravno. Jao, zaljubio sam se. Šta je? A, da. Dobar dan, ja sam stigla, odlično. A evo mog mesta. Ej, zašto me tako gledaš? Izvinjavam se. Dobro, žedna sam, mogu popiti svoju kolu. Kako to? Obožavam. A sad mogu pojesti svoj slatki dijamant. O, tako je lep.
Baš je čudna. Dobrodošli u novi izazov. Za početak uradite nešto sa lubenicom. Dobro, unuko. Ne plašite se, sve u redu. Dakle, ovo je višak. A sada, da, tako je. Sad su tu komadići. Dodat ću jagode i želatin. Lubenični žele sa jagodama gotov. Svaka mi čast. Da vidimo šta je ispalo. O, da, prelepo. Wow! Da vidimo. Pa da, očekivano od bake. Gledajte šta će biti kod mene. Još par minuta, sačekajte. Aha. I seći ću tu, ovdje. Još malo. Gledajte. Ispao je lav. Baš mi se sviđa. A ja imam lubenični žele sa različitim punjenjem. O, sve je tako ukusno, gledajte. O, da. I ja sam genijalna. A ja ću baciti to. Op, uhvatila sam. Ovo je tako ukusno. Žao mi je što se sve završilo. U stvari, da. O, sve sam pojela. Jao, šta sad da radim? Draga, zar si sve pojela? Da, bako, šta da radim? O, Fanta? Baš ti hvala. Čekaj li, šta da radim s ovom Fantom? Nemam ideje. O, Skittles? Hoću još. O, još slatkiša, super. Sipat ću marshmallow, žele bombone i Skittles u lubenicu. Zatim ću sipati pića, da, i sve to promešati. Eto, Bako, hoćeš da probaš moju slatku supu? Daj da vidim. Sad ću probati. Kako slatko. A ja ću servirati svoje kriške sa želeom. Eto, sad je to slatka pizza. Ovo je višak. Hoćete da probate? Pa ne morate. O, šta je to? Nije loše. Naravno, napravio sam pravo remek delo. Dakle, Lilian, probaj. O, kako mnogo svega. Prvo me zanima ovaj koktel. Sad ću probati. O, ovo je tako slatko. Wow, ne mogu da verujem. To je pizza od želea. Šta da probam? Uzet ću ovaj komad. Tako slatko. Odlično, sviđa mi se. Probat ću i ostale komade. Svaki ukus je super. Opa! To je lav. Kako je dobar. A kakav je ukus? O, kako sočna lubenica. Ovo je sigurno moj favorit. Lav je pobedio. Da, ja nisam ni sumnjao svoju pobedu. Hoćete mi spremiti hot dog? Molim vas, gladna sam. O, sve jasno. Ti i jaje će biti moja. A daj mi. Trebaju mi. Sad ću te je naučiti pameti. Eto ti. Razbit ću jedno jaje, a zatim drugo. A u razbijene jaje ću dodati brašno i umesit ću testo. Šta radite? To je moje. Jel svima jasno? Da, ja sam snažan. Dakle, u brašne ću razbiti 2 jaja. Tako je. Zatim treba umesiti testo. Eto tako, da. Odlično mi ide. Ups. Jao. Tačno, smislila sam. Lepinje za hot dog će biti u obliku kuca. Eto. Ispalo je preslatko, jel da? Sada to treba staviti u rernu. Tako je. Sada mogu malo odremati. Jao, šta je to?
Nešto gori. Moj šešir. Kako si smeo? Bako, šta radite? Gledajte, moja lepinja je savršena. A ne, moja je bolja. Nije, moja je bolja. Moja je bolja. A ne moja. Kako lepo miriše. Kakve lepe lepinje. Bako. Čekajte, moram probati. A sada drugu. Znate, bakina lepinja je bolja. Da. Sad ću i ja svoju napraviti. Dakle, odseći ću ovdje. I ovdje malo. Aha, tako je. Unutra ću ubaciti 2 viršle. Gotovo. A od šargarepe će ispasti odlični točkovi. Vžu! Šta se dešava? Bako, šefe, šta je bilo? Prestanite! Vi ste kao deca. Bako, nastavi da kuvaš. Jel da? Dobro. U kucu ću staviti viršle i dodat ću ukusne soseve. Naravno, neću zaboraviti na sir. Pa, kako vam se čini, jeli? Neću da komentarišem to. Dobro, i ja sam skoro završio. A viršlu u obliku spirale ću staviti u lepinju. Tako je, dodat ću šargarepu, zelenilo sos i prženi luk. Tako je, hot dogovi moraju biti vrući. Sa tim će pomoći roštilj. Da, zatvaram i gotovo. Koliko dima. Dobro. Lilian, probaj. Prijatno. Ovdje čak i roštilj. Koliko dima. Dobro, probat ću. Ukus je očigledno bolji nego izgled. A šta još ima ovdje? Kakvo slatko kuće. Da, ukusno je. Opa, hot dog auto, ozbiljno? Da, to je 100% pobednik. Hvala, ja sam najbolja. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubraću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. Znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što? To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun. Aha. A zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune. Da. Divno. Zatim ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja nevjerovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? Hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? Dobro, sad ću ti nasuti. Eto. Izvoli, prijatno. Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lilian. Wow, kakve su ovdje limunade? Zašto ovdje prazno? Fuj. Dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidjelo mi se. A šta je ovdje? To je nešto zanimljivo.
Лимонада sa šljohkicama? Ozbiljno? Ha, nevjerovatno. Jedva čekam da probam. O, da! To je jako ukusno. Šefe, ti imaš najbolju limunadu. Čestitam! Da, sve sam